Nem na clave. Nesteri! What the fuck, brat? What the fuck, lol? Ste bre, ljudi! Šta se bre gubiš, Janko, debilčino malo? Pre neki dan sam streamovao na kanalu Janki, zradio sam najnog izazove na Balkanu. Razumete me! What the fuck, brat? Što se gubim više, imam 20 godina, družaj, smiri se, mamu ti jebem. Znači, ljudi, pazite ovako, streamao sam na kanalu Janke, gledalo je taj live preko 10.000 ljudi i mnogo vas na Instagramu pisalo, Janko, uzmi najbolje momente i izbaci na svoj main kanal. Ljudi, skupio sam 3.000 evra donacije, a brat Miloš Savić mi je donirao preko 3.000 evra, tako da ljudi, ovim putem želeo se zahvalim njemu, znači, donirao preko 3.000 evra da napravim ovde bazen, znači, ovde će biti bazen, vidjet ćete na leto kako će to sve izgledati. Tako da ljudi, sve od vas što tražim jeste da njemu follow ništa ne znači, ali ljudi, zapratite ga, Savić donja crta 143, vidjet ćete ljudi kako sam ja reagovao na te donacije, znači, vraća se stari Janko! Brate, dosta više, evo te, 20 godina imam, druže, smiri se. Ljudi, obavezno ostavite like na ovom klipu, a koji klip skupi 55.000 lajkova, skačem ovde. To jest i sad ću, brate, ne treba lajkuj, ali samo lajkujte ono klip. Tako da, zapratite Savića, brata, Savić, onaj crta 143, zapratite mene, Stefan Janković, CH. Tako da, ljudi, u ranju sneg pada, ja ne znam što je ovo. Druže, ovde je ladno. Ljudi, lajkujte ovaj klip, idemo u najjači klip na Balkanu. Ljudi, lajkujte brzo klip. 100.000 lajkova i radim najveće vlogove u karantinu. Pazite ljudi ovako, danas radimo najluđi live na Balkanu, radim vaše lude izazove, znači radim vaše izazove, znači šta predlažite da radim to ću raditi. A ne mogu to, sad ću pokušati. Sad unazad. A ne mogu, seba ću nešto, brate. Gle sad. Što radim, brate? Šta glumim debila, jebote više. Imam 20 godina, razumi se, Janković. Znači, pimpuj sa rolom, brate, pazite ovako. Ono ovo otvoriti. 100 evra! Znači, ljudi, brat Miša donira 100 evrića. 200! Napolju sneg pada, jel me sprda neko? Sad ćete sve vidjeti, skakut ću sa prozora. Ovo ću malo ubližiti. Skok. A sjebat ću se, brate, sjebat ću nogi. Pazi ovo jebote. Au, druže, stani. Au, ja sam stvarno debil, majke. Gle ovo, brate, pao. Znači, pravim liniju na glavi. Ovdje. Šta mislite ovdje negdje? Ne stani! Brate, srce mi se trese. Trese mi se srce. Šta lupam, bre? Ne seri, brate. Ljudi, šta da radim sledeće? Ne seri!
Au, brat, napravio sam lom u sobi. Brat, Mišel, još 500. Čovjek donirao 1.500 evra, brate. Au. Brate, ovo nema nigde. Gledajte šta sam uradio. Pazi ovo, brate. Au, brate. Alo! Jesi tu, Vuče, vidiš ovo, brate? Vidim, brate. Znači, ljudi, pišite svi srce u komentaru za Mišela. 300 evra nek donirao! Pa ovo te ruše! Pa znam, sve da se računam, da se radujem posle. Debil, gle ovo, a nisam razbio jaje, pa i sad. Jebi ga, ljudi. Jaje na glavu. Popi jedno na ex. Ne seri, brate. Brate, gle ovo. Brate, gle šta radi jaje, jebot. Da ga premućka malo. Brate, ovo sve ode u kurac. Brat, jebi ga, lajkuj tu ljudi live. Brat. Ne znam, gdje ima. 1.000 evra! Kako pada sneg? A vidi se, kurac. Ljudi, pazite sad. Jebi ga, morao sam. Moram jasno, brate. Sorry, ovo jasno ću sutra naći. Jebi ga, brate. Prvo ćemo jednom rukom. Znači, prvo jednom. Kod da gledam upeske, nuče me se uma. Oči zelene, ledene su ko una. Jebi ga sad, brate. Nuče mi se sačuna, ruke nevjerne. Sad je donirao do sad 3.500 evra. Znači Savić 143 je donirao 3.500 evra do sada. Znači ljudi, znači će mi da svi zapratite brata, jeste da njemu follow ništa ne znači, ima para koliko hoće brat. Tako da ljudi, sad ću sve vas zamoliti koji gledate ovaj live, ugasio mi se telefon, sad ćemo zvati kurvu. Crko telefon, druže. 500 evra! Nemoj da me zapali. To je to. GG. To je to ljudi, vatromet ispoštovani. Išao ovo brat. Ljude na ulici gađao grudvama, ribe na omegliju nazivao kurvama. Onda izigravaš neko moralno lice. To što ti radiš, rade samo pičke. Čuo sam da voliš ja, imam čak dva za tebe. Ne znaš što si to... Au, gled glavu! Znaš da sam jači, i sam znaš da ću doći, i sam znaš da te kašim, i sam znaš, i sam znaš, i sam, i sam, i sam znaš. Deseri! 100 evra!
stvari resta. Vilica mi ne radi. Znači vidite da mi gori deo ne radi. Tuko me tale, tjale sinoć. Tale. Znači ljudi zovem 666. Pazite ovo brate. 666. Gle sad brate. Ćutite. Zvoni! Brate, ja ću te ubiti, jebat ću ti mater kad te nađem, odakle si? Ja sam se usuo. Odakle si, brate? Rekao je nije bitno! Ja sam najebo, druže. Ostavi tu Coca-Colu! Ne sedi! Aaaa! Au, druže, sjebao sam sve, ubit će me struja. Jebam ti mater demonsku. Gle ovo, brate. Kako zna, alo, jebam. On je u mojoj sobi, druže. Brate, jesi kod mene u sobi? Majku, vidim ti, brate. Aaaa! Ne ubiti, brate. Brate, nemoj, ako slušaj, ako se nešto desi mojoj Kevi, ja ću tebe ubiti, druže. Jel ti jasno? Ti mene nikad nećeš naći, zato što ne sam zespala, ja sam desiti. I za mene? Nemoj! Brate, nemoj me napadati, jebo ću ti mater! Spremi se! Spremi se! Au! Brate, aj molim te, nisam te ja zvao. Zvala te moja devojka, brate. Nemoj više da, nemoj, izađi iz moje porodice, brate, molim te. Ko me zvao? Ne zeri! Ja znam da ti nemaš devojku, ja sam nje ubija. Ubio je! Ja ću da ti... Ja moram ubiti. Ano, rekao mi da nizazim napolje. Šta ćeš raditi, brate? Ubit će meni moju majku. Pljujem krv, ljudi. On me ubio, druže. Pljujem krv, uče. On je ušao mene, brate, ja sam sad demon. Pljujem krv, ljudi. Polomio mi solicu. Gle ovo, brate. Znači se ova djeca što piše da sam ja, bre. Pričaj, brate. Šta radiš? On je ovdje! Ispod stola, ljudi! Ispod stola, lik! Ja ga bijem, druže! Ovo nije, ovo je real! Nemoj! Ja... Ne! Stani! Stani na sredinu, Stefane! Brate, stao sam, nemoj da me diraš, evo sam! Nekom udario ljudi! Brate, nemoj, jebem ti mater.